Cilj prve konferencije Neka bolja budućnost je promocija mladih talenata, ali i ukazivanje na probleme sa kojima se susreću. Generalno mislim da postoji određeni napredak, mislim da ljudi su shvatili da bez obzira na sve neke spoljne okolnosti, bitno je samo da veruju to što rade, da rade ono što vole i da se trude da ono što vole rade na najbolji mogući način. Tako da ja lično u svom okruženju vidim napredak i ovi mladi ljudi koji organizuju ovu konferenciju pokazuju da postoji prostora za promovisanje mladih ljudi. Pa ja sam se u osnovnoj školi takmičila iz biologije i iz geografije. Sada sam upisala drugu godinu gimnazije Bora Stanković u Nišu, a također sam i dopisnica online novina za tinejdžere Youth Vibes. Pa poruka mladima je da rade na sebi, da svako od nas postoji neki talent koji treba da otkrije i da razvije i da na kraju dana jedino je bitno da smo mi ponosni na sebi i uvek će biti neko tu koji će prepoznati naš talent, trud i naše zalaganje. Pa meni interesuje dosta marketing i preduzetništvo, tako da je to nešto u čemu bih htjela da se oprobam nakon srednje škole. Mladi su naša budućnost, ali i sadašnjost, rekao je gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Dositej je na temu mladih rekao sljedeću misao. Navikavajmo mladež na dobro, od toga mnogo zavisi. Ako je to tako, a sigurno jeste, onda i ono što danas radi država i radi grad, rekao bih, je najbolja potpora i podrška uopšte menjenju slike u zadnjih nekoliko decenija u smislu podrške mladima, stvaranje uslova da se obrazuju, stvaranje uslova da se ovde bave naukom, stvaranje uslova da ovde ostanu, da rade, da imaju posao i da ovde ostanu da žive. To je taj doprinos koji ova generacija daje, rekao bih, toj stalnoj borbi da sačuvamo ono što jeste bogatstvo ovog društva i ove zemlje. I rekao bih, kroz sve decenije, prethodne i vekove, jeste bio problem sa kojim se ovo društvo, borilo, ali mislim da danas zaista ono što država i društvo uopšte pružaju jeste nešto što je mnogo bolje nego u zadnjih nekoliko decenija. Talentovani učenici i studenti se ne eksponiraju. Oni nisu svakog dana u medijima, ali o njima će svet tek govoriti i važno je da ih podržimo, kaže organizator Jovan Milić. Dobro je podržati mlade talentovane ljude, ali je mnogo bolje kada te mlade talentovane ljude podržimo na neki konkretan način, da li su to stipendije ili poklon u vidu neke tehnike, ali tim mladim ljudima znači podsticaj da bi nastavili da budu najbolji u svojim oblastima. I ono što je zanimljivo jeste da ove godine nemamo samo mlade naučnike, već imamo i mlade aktiviste, ljude koji se bave sportom, koji su talentovani u oblasti kulture, tako da na neki način posebno sam srećen zato što u naš grad danas dolaze zaista oni najbolji mladi ljudi koji dolaze u naš grad. Na konferenciji je prikazani film Neka bolja budućnost Srbije, u kome se predstavljaju uspešni i talentovani ljudi pred kojima je svet. Organizatori su Kancelarija za mlade grada Niša, organizacija Nađi Raula uz podršku grada i univerziteta.